Vaše mišljenje o pečurkama, o gljivama? Pa ja nisam neki ljubitelj gljiva, ne mislim da su gljive nečiste i da ne treba da se, i da su zabranjene da se jedu, ali gljive su saprofitski organizmi, znači organizmi koji žive na uginulim ostacima. One nisu ni biljke, ni životinje. Gljive imaju pet životinskih osobina. Jedna od njih je hitinska opna, kao što imaju insekti. Tako da, gljive, znači nisu biljke, one u nomenklaturi se nalaze između biljaka i životinja. Znači, one nisu ni biljke, ni životinje. Znači, žive na uginulim ostacima. Tako da, ja ih ne jedem, ali ako u jelu imaju gljive, ja ću jesti to jelo, ali te pečurke ću da vidim sa strane da ih sklonim. Znači, mogu da se jedu. Nisu zabranjene da se jedu, ali ja ih ne preporučujem, zato što su, kažem, saprofitski organizmi koji žive na uginulim ostacima, nisu biljke. I one u početku, kada je Bog dao ljudima šta da jedu, Bog im je rekao bilje koje nose seme, drveće koje nose seme, kasnije mi je dao i zelje poljsko kad su je pobunili protiv Boga, tu pečuraka nema. Znači, pečuraka nema. Imaju oni hranjive? Pa imaju oni hranjive vrednosti, imaju visok procenat proteina i tako dalje. Znači, mogu da se jedu ako nema ništa drugo, ali ja ih ne preporučujem. Ali ne kažem da su nečiste i da su zabranjene za jelo.